Ja ću za vas da glasim. Hvala vam. Mada nisam, ja sam okoreli šešeljevac. To ću ga napustiti. Svaka vam čast. Hvala. Dobar raz. Novine jedne mogu da vam dam. Možete. Evo, izvolite. Hvala. Hvala lepo. Evo, i za vas. Ali iz koja stranka? Ja sam Saša Radulović, predsjednički kandidat. Evo, izvolite. Hvala. A reci mi, zašto su ove novine? Ja sam Saša Radulović, predsjednički kandidat. A ti si taj, ja sam Matimurac iz Užica. Drago mi. Najzadi da vas upoznam jednom, znaš šta je. A reci ti meni, za koga mi da glasamo? Za mene. Pa dobro, to znam, nego ovako. Ovako, baš tako, juče sam bio u Užicu. Slušaj, svaka čast, ništa. Hvala. E, ali slušaj, nemoj posao iz uprave da me maltretiraju, oni su u drugoj stranci. Ja, razumijem, pa neće valjda. Jer... To tako ide. Dobro, može jedne fotke. Kako da ne? Je, može neko da nas fotkne? Ajde. Je, mogu novine jedne da dam? Kako da ne, hvala. Evo, izvolite. Moram da vas pozdravim, ja sam vaš simpatizer. Hvala vam. Hvala vam. Da vam damo jedne novine. Da vas vidim, poštovanje, Jagoda Gajčić. Slušala Saša sam vas. Saša Radulović, drago mi. Da. Uzela sam na televiziji, nema pametnijeg čovjeka od vas. Hvala vam puno. Sve najljepše. Dođite u Grocku. U Grocku. Dođite da ove oteramo. Ovi izbori su referendum protiv Vučića i njegove katastrofalne politike u poslednjih 5 godina. Obećao je borbu protiv korupcije, da će građani da žive bolje i imamo lošiji život nego za vreme Tadića, koji je bio jako loš za Srbiju. Znači, nama trebaju korenite promene, ja sam kandidat za te promene. Imam i energiju, i snagu, i znanje, i iskustvo, hrabrost i odlučnost da napravimo Srbije zemlju u kojoj se lepo i rado živi. Na ovim izborima će doći do te promene. Na ovim izborima možete da date glas. Ako mi poklonite poverenje, sprečit ću prodaju Telekoma, sprečit ću prodaju aerodroma i svih drugih javnih preduzeća. U Srbiji treba da uvedemo red, a ne da postanemo zemlja jeftine radne snage. Na ovim izborima ti biraš, ovo je tvoja zemlja, ne Vučićeva korumpirana partijska država. Dosta je bilo. A ti si protiv Vučića, bravo. Tako. Evo ti ruke. Hvala. Dobar dan, jedne novine za vas. Kako ste? Gospođo, jedne novine za vas. Dobro, hvala vam. Kako ste? Hoću novine. Evo, izvolite. Ja onako, automatski više. Znam, razumem sve. Na koje bre to? To sam ja. Saša Radulović. To sam ja. Jeste, reći mi da. Evo, izvolite. Za vas ću da glasim. Hvala vam puno. E, moj Saša, daćeš takav da budeš i kad budeš predsjednik, jebi ga. Da. Malo sutra, da. Ćete da zaboravite ovo. Aj, pogledajte me u oči. Da. Da? Da. Okej, okay, dobro, nećeš više da rasteš, okej. Okay. Ja pravo da vam kažem, navijam za vas. Hvala vam puno. Hvala puno. E, od vas može, hajde. Jedan novine. Kako ste? O, dobar dan, dobro, vi jeste. Odlično. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Poštovanje moje. Kako ste? Hvala, dobro, uzao sam i ovo vaš. Eto, dobro, i hvala. I sviđa mi se ono što vaše izlaganje. Drago mi. Morate ga pritiskati jače. To i radim. Što jače, njemu je težo, on je inače gnjita. Dobar dan, jedne novine, devojke. Dobar dan. Evo ja. Evo, hvala. Ćao. Kad će meni da bude bolje? Da ne vrtim u 50 godina. Kad promijenimo sistem, ovo piše ovdje. Dobro, hvala. Dobar dan, kako ste? Odlično. Će biti nešto da... Hoće, samo izaći i glasati. Naravno. Što više, kako ste? Svaka čast, vi ste jedan od retkih. Hvala. Koje treba da podržite. Dobar dan, mogu jedne novine da dam? Ma može, naravno, vi možete da date. Evo, izvolite. Vi novine uvijek možete dati, poštovanje. Kako ste? Evo, dobro je. Mi smo za vas. Ja sam. Izvolite, odlično. Ja sam musliman. Kakve to veze ima? Hvala vama. Saša, samo napred. Kako ste? Hvala, dobro. Hvala vama. Imamo, imamo toliko zemlju za koju se ljudi borili vjekovima, sa koje ljudi bježe. Tako je. Izvinite što s ovakvom rukavicama. Želim vam puno uspeha na predstojećim izborima. Hvala. I da skinemo ovo. Može samo jedna stvar. Može. Pošto Vučić je skoro rekao ovo sa William Newtijem da je bilo potpis za NCR i da je rekao da je 1000 evra bruto plata. Što rade NCR-u, 1000 evra nije bruto plata, 30.000 manje bruto plata, nama 90.000 bruto. Dobro. Tako da ako može se samo kaže... Da je, da je to još jedan... Znaš šta, on toliko laže, da više čovjek ne zna ni šta da kaže. Da. Evo, izvolite. Nemojte po Informer ne uzimamo. Ne, ja samo Srpski Telegraf čitam. Da, sigurno. I izgledate tako. Sve najbolje. Pa neću, već sam uzela, ali ajde. Aha, dobro. Drago mi je da. E, glasate? Ja idem kući samo da bi glasala. O, to je dobro, to treba. A moj bivši čuva za vas kutiju. Odlično.
Dobar dan. Idemo naprijed, idemo naprijed. Idemo, naravno. Naprijed, naprijed, sale, drži se. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Kako? Ja sam Ljubica, dobro. Drago mi, Ljubica. Iz Aleksandrovca. Kod sina, svi student. Ćao. Podržavam vas u potpunosti, moramo, stvarno moramo da ga skinemo s vlasti. Hvala. Verujte mi, studiram i nema dece kojega, mladih ljudi koji ga podržavaju. Ali neće da izađu. Najveći problem je neizlaznost. To je problem. To je stvarno najveći. Hvala, momci. Ćao. Slika. Može, naravno. Bravo. A morate da glasate? To hoću. Kad sam naletela na vas, sad morat ću. Ako izađem na vesti, bit će veselo sve najbolje. Obećali ste. Hvala. Će ovaj da dobije stvarno 60%, treba se obećati svi. Pa ne, on ne dobije, on dobije 30% ukupno biračkom telu. Ako mali broj izađe, onda može. E, to je to. Znači, to je suština. Jasno. Ja sam samo hteo od vas lično, uzeo sam već novinu i hteo sam da kažem da imate veliku podršku iz Knjaževca. Važi, super. A kaži mi, hoće li mladi ljudi da izađu na izbore? Hoće sigurno, ja baš planiram da se vratim dole, pa... Dobro, a da nagovoriš drugare, naravno, drugarice? Radi se uveliko. To je najvažnije. Ajde. Sve najbolje. Ćao, tebi takođe. Ako ne pobedite, ja odu za Kanadu. Samo glasajte. Ja ga jurim još od Zemora tamo. Odlično. Šta ima? Evo. Hoćemo li sad uspeti? Ja se nadam da da, radimo na tom. Meni je tako jasno ko dan, ja to propagiram i među mojim prijateljima i onim koji ne poznajem. Ljudi, ama čitajte. Da. Samo se poznam, ja sam Jovan Gotovac iz Zvornika, iz Republike Srpske. Drago mi je. Pokret pratimo do snimanja, svaka vam čast, stvarno. Hvala. Hvala. Šte budete predsjednik? Hoću. Da ću go. I ceo sistem da promenimo. Pašće ovaj. Odlično. Pratim se kako ide. Super. Evo jedne novine. Može, naravno. Pa da daš nekome... Naravno, pratim. Vi da ste bili u Užicu u mom rodnom gradu. E, bilo je fantastično u Užicu. Video sam. Drago mi je, Vladimir. Meni također, Vladimir. Najbolje vam želim. Ja sam vaš glasač od 2014. Potpisao sam i za 2014. i 2016. i 2017. Ono što nam je bitno, ubediti abstinente da izađu. To je najvažnija stvar. Znam. To je jako teško ovde. Ljudi su toliko indoktrinirani da je to katastrofa. A nije samo to, nego razočarali se, digli ruke. Njih treba. Da, isti, to je ono. Daću vam glas, sigurno. Hvala. Tako sam dobio srpsko državljanstvo, prvo glasanje za vas. Jel? Hvala. Nisam član, ali dobra je priča, dopada mi se. Hvala. Treba da glasate. Hoću. Sve najbolje. Vidimo se. Sve najbolje. Da. Jeste sigurni? A glasajte pa. Molim vas, hoćemo da glasamo i hoćemo da pobedite. I trebate nam. Hvala. Trebate nam, verujte. Znam, zato sam ušao u politiku. Jo, da bi pobedio, nisam ušao da... Hvala, da vas pozdravimo, da vam poželimo sreću i upravo smo pričali o vama. Divno, hvala vam. Divan program, da vam kažem, kompletan. Ovo predstavljanje na RTS-u je bilo izuzetno dobro, mnogo ljudi videlo i to od juga, znači ne Beograd, znači jug Srbije, zapad Srbije, jako, jako dobro stojimo. A to što puštaju ova istraživanja koje nemaju veze sa životom, to je samo da ubijaju... Ja vas pratim na Facebooku, tako da... Super, hvala vam puno. Sve najbolje. Znate koliko ovo daje energije? Gospodine Radulović, možemo samo slikati? Može, naravno. Sve najbolje. Sve najbolje, puno sreće. Are you running for president? Yes, I'm running for president. Ne, hvala. Can we take a photograph? Sure. I da nagovorite neke kolege, koleginice. Imamo mi dosta, evo smo se mi kao aktivisti da čuvamo kod tijela. Dobro. Znači što još nisam rekao, ministar odbrane je vozač Jorgovanke Tabaković. O, znam. Pa recite da znaju ovi drugi. Pa rekao, nema gde, zatvoreni mediji. B92 ništa ne pušta. Nije od onoga nekad ništa ostalo ni tu. Apsolutno ništa. Ja od prethodnih izbora nisam bio kod njih, uopšte. Tako da postali su, no, to su Grci preuzeli i to je gotovo. Napravili dogovor i tu nema dalje. Dobroveče, za drugi krug. Dobroveče, hvala. Za drugi krug, sa srećom samo. Sanja, sjajno, samo kažem, sve u redu, nastavite. Sve u redu, samo nastavite. Hvala. Dobroveče. Da se možemo slikati, molim? Može, naravno. Jedne novine za vas. Hvala. Izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala. Saša, može? Može, naravno. Poštovanje. Hvala. Samo nastavite. Samo glasajte. Želim vam puno sreće i hvala. Da istrajete u tome što ste krenuli. Sigurno. Veliki poštovalac. Sve najbolje, ja sam baš glasač, svaka vam čast. Hvala. A da ubediš drugare, drugarice da izađu, tvoja generacija, katastrofa. Tu smo i prošle godine na parlamentarni... Ima abstinenata jako malo, mnogo. Ali evo jedno, 20-30 ljudi sigurno prošle godine, ove još više. Saša Radulović za predsjednika Srbije. Glasaj protiv Vučića. Ti biraš, tvoja zemlja ili njegova država.